Muzička, kulturna i zabavna manifestacija Jagodinsko kulturno leto ove godine slavi 20. rođendan. Bogat i raznovrstan program tokom leta biće na nekoliko lokacija u gradu, na letnjoj sceni u izletištu Potok, na platou ispred Jagodinskog kulturnog centra i na gradskom trgu. Zanimljiv program biće i tokom predstojećeg vikenda. Vikend će početi u petak od 21 sat, gde ćemo na platou ispred kulturnog centra imati muzičko-poetsko veče. Sigurna sam da će mnogi uživati i da će, već sam više puta rekla, da će biti napravljena takva atmosfera da će svi nekako imati osjećaj kao da su na obali mora. Za to će se pobrinuti Boris Režak i Marko Milošević. Nezapamćeno interesovanje je vladalo za ovaj događaj, tako da sam sigurna da će bašta kulturnog centra biti ispunjena do poslednjeg mesta. Naredni dan, odnosno subota 6. jul, je rezervisana za naše najmlađe sugrađane. Biće izvedena predstava Markova čarobna avantura Teatrića iz Beograda. Početak je u 19 sati. Trudimo se da to bude malo ranije kako bi bilo prilagođeno ritmu, kao što rekoh, najmlađih Jagodinaca. Dok je nedelja rezervisana za takođe jedan jako lep događaj, a to je nastup gudačkog kvarteta Intermezzo iz Beograda. Reč je o četiri divne dame koje će svirati i filmsku muziku i domaći pop i najpopularnije strane evergreen hitove. Početak je u 21 sat i zaista bih pozvala sve da ovu nedelju i vikend zaokruže na najbolji mogući način. Organizator Jagodinskog kulturnog leta je kulturni centar, a pokrovitelj Skupština grada Jagodine, tako da su svi koncerti i pozorišne predstave besplatni za posetioce.